Meni je bilo bitno samo da napusti nož i neka ide. Ja sam zvao tada, pošto mi je bilo rečeno da pozovem da prijavim to policiji, zvao sam zemunsku policiju i oni su mi rekli, evo ovako, od reči do reči, opet te neke vaše zajebancije, eto, opet pravite šou, ovo, ono, ja ne mogu da verujem kakav šou, bre, žena me napala nožem, bre, druže, ti meni pričaš da ja pravim šou ovde. I, posle toga, mene su učili da idem da teretim tu ženu, što ja naravno nisam hteo. Moj kolega, pošto je onako malo majmunskog uma bio, njega su naučili šta, a on se sakrio bio iza zida kad se to dešavalo i on je otišao da priča tamo u policiji kako je ta žena njega udarila sa drškom od noža. On nije bio svestan da mora da pogleda tu ženu u oči i da kaže to. I žena mu je rekla kako te nije sramota, ti se sakrio iza zida, onaj drugi momak me je uhvatio za ruku i oteo mi je nož. I on je naravno dobio otkaz posle toga, zato što je ispod takav debil. Ja nisam hteo da, nisam ja rekao otvoreno da neću, nego ja imam pravo da ne budem u Beogradu tada, ali tako. Ja sam rekao da nisam u Beogradu, da ne mogu da stignem, pa kao kad budeš stigao, pa rekao, ne znam kada ću se vratiti. Tako da nisam, stvarno nisam želeo da idem da teretim tu ženu, jer pošao sam od toga, mislim, ona je... Smatraš da je ona u pravu bila? Smatram da je u pravu, zato što su oni rekli da reality može svako da napusti u bilo kom trenutku. Ako može svako da napusti reality u bilo kom trenutku, zašto onda neko ima potrebu da beži? Ako može da napusti, zar nije... Zašto zaključavate vrata? Znači, tebi je otključena vrata, kad neko hoće da kuće neka ide. Zašto ga jurim kad hoće da pobegne? Ako je slobodno da se ode. Tako da ja ovo što tu ženu nisam krivio, ni zašto. I ja sam s tom ženom u najnormalnijem kontaktu posle toga bio. Sa njenom čerkom takođe, koja je bila učesnica. Nisam želeo da idem da teretim ženu za nešto, jer smatram da je... Ako ste potpisali ugovor sa njenom čerkom i rekli ste da može u bilo kom trenutku da ode kući, pa pustite neka ide. Da li misliš da je to reality program ceo smišljen, da se ljudi naviknu na to da će biti pod kamerama, sad su kamere i po gradu, da se naviknu da će biti zaključani, bili smo i zaključani prošle godine. Da li je to samo bilo uvertira u sve ovo što se kasnije dogodilo celom narodu? Pa pazi, reality... Da se ljudi priviknu prosto na takvo stanje. Reality, prvi, da kažem, eto, reality je bio, ne znam da li znaš za to, onaj stanfordski eksperiment, ne znam da li si upoznat sa time. Doktor Zimbardo... Aha, kad su napravili čitav svet paralelno. Zatvor kad su napravili, pa je on svoje studente podelio na zatvorske čuvare i na zatvorenike. I to je trajalo nekih 6 dana, čini mi se, zato što su zatvorski čuvari bili, bez obzira što su... Ovi što su s druge strane pa bili zatvorenici, bez obzira što su to njihove kolege sa fakulteta, ovi su se toliko bili uživeli da su počeli da maltretiraju svoje kolege koji su imali ulogu zatvorenika. I to je moralo da se prekine jer je, mislim, počela da se gubi kontrola. Počeli su ovi što su imali ulogu zatvorenika da sami sebe povređuju kao što ljudi inače rade u zatvoru, da sebi seku vene, da pokušavaju da se obese i tako dalje, da isteraju nešto svoje. Tako da, to je u stvari to. To je ta priča. Apsolutno nema nikakve razlike između toga i ovoga što se dešava. Ja mogu da pričam o parovima i o happy-u, tamo sam radio, o zadruzi ne mogu da pričam, tamo nisam radio i ne mogu da pričam nešto nisam video, ali ubeđen sam da apsolutno nema nikakve razlike, da se ljudima prezentuje jedna slika, a da u stvari iza kamere je to nešto sasvim drugo. I reality po meni u principu služi da bi se ljudima skrenula pažnja sa nekih mnogo bitnijih stvari, jer eto ima ljudi koji su u stanju da do 5 ujutru gledaju, mislim, neke totalno nebitne likove koji su umislili da su zvezde. Meni je pogotovo bilo neshvatljivo da žene koje su radile na Happy televiziji kao spremačice, one su bile zadužene da spremaju taj podrum tamo gde se održava reality. Oni kažu vila, ono ima veze sa vilom, ono je magacinski prostor koji je samo adaptiran, preuređen i to je fabrika obuće bila nekada. Znači, to je magacinski prostor gde su najverovatnije stajale cipele i tako dalje. To je samo adaptirano, izlepljene su tapete i to sad izgleda kao luksuzno, a u stvari je to unutra toliko prljavo, toliko smrdi, ali to ljudi ne mogu da osete preko televizije, znaš, i ti ne vidiš da onaj tepih nije opran 15 godina. Znaš, to se ne vidi. Da su zidovi prljavi od polivanja jogurta, gađanje jajima, znaš, sam rekao 100 puta, ljudi nemaju šta da jedu, oni razbiju tamo dnevno 100 jaja zato što se gađaju. Znaš,
Tako da nema to nikakve razlike između toga što se dešavalo tamo, ovaj, kad je taj doktor Zimbardo to organizovao i ovo. Apsolutno, to je po meni eksperiment. Ovaj, reality u principu treba, to jeste poenta realitija, da se vidi kako će različiti slojevi ljudi da se ponašaju u istim uslovima. Znači, nebitno sad, znači, ako je došao neko sad sa fakultetom, ako je došao neko sa margine, neko ko je, ne znam, robijaš, alkoholičar, kockar, to je poenta i ne može reality da traje godinu dana. Ne možeš ti neku godinu dana da zatvoriš. Poenta je to, da se vidi kako će da se ponašaju različiti ljudi na ovaj istim uslovima, ali to se radi, ne znam, mesec dana i to je kraj. Ti godinu dana, to je nenormalno da ti godinu dana ovaj, nekoga držiš zatvorenog, prvo tamo nema vazduha. Ti u parovima nemaš ni jedan prozor. Mislim, to je magacin, nema prozora, kakvi prozori, ne postoji prozor. Tamo nemaš vazduha, nemaš kiselnika. Šta su radili? Uključe klimu da greje na plus 40 i onda u nekom trenutku ljudi lije znoj sa njih i onda uzmu pa je prebace na, ne znam, plus 5. Pa svi dobiju temperaturu. Mislim, to nema ništa gore nego ti temperaturni šokovi. Da te neko zna sad šeta. To je bukvalno eksperiment. Pa da, to ti je klasičan eksperiment, to je poenta. A vlast je to dozvoljavala, ja sam ubeđen da ljudi ne bi obraćali pažnju ovaj, na neke bitnije stvari. Ko što sam rekao, ove žene što su radile kao spremačice, ona je tu 12 sati, radi svoju smenu, gleda te degenerike, nisu svi degenerici, ali dobar broj njih jeste, ovaj, gleda ih 12 sati i ona ode kući i umjesto da spava, ona pusti Happy. I ona dođe ujutru, dođe ujutru na posao u 7, ja trebam da idem kući, ona meni ispriča šta se dešavalo sinoć. Što ja, na primjeru, ja sam imao jedan monitor tamo gde sam trebao da gledam šta se dešava, ovo ja to nisam pratio, jednostavno ako se nešto desi, javit će mi preko stanice pa ću ja da uđem. Ovaj, ona dođe i ona meni od kuće, ona meni prepriča šta se dešavalo. Znači, ja je pitam, rekao, si ti spavala, bre? Pa ko je si video sinoć? Čekaj bre, otišla si odavde, 12 sati si bila ovde, gledala si ih i otišla si kući, ti si pustila Happy da i dalje gledaš to. Eto, dokle to ide. Što je najgore, i moje kolege iz obezbeđenja su to gledale. Koliko puta sam se čuo s nekim ljudima koji su radili sa mnom, koji su takođe, mislim, totalno devijantni likovi, čujem se s njim telefonom, ja čujem onu špicu. Preko, da li je moguće da sediš kući da gledaš parove? A ne, kao prebacio sam da, ma daj bre, da li si ti normalan bre, 12 sati provodiš tamo sa onim idiotima, pričaš kako su ovakvi, kako su onakvi, i ja te zovem na telefon i ja čujem uvodnu špicu parova, kući gledaš parove. Ti si stvarno lud. Ja sam siguran da tamo je bilo ljudi koji su sa mnom radili, koji su bili spremni da za džabe rade tamo obezbeđenje. Jer njima je to bilo, znaš. A šta je to toliko fascinantno? Ne znam. Valjda je njima to što su, znaš, kamere, što je to. Oni smatraju te ljude da su oni VIP ličnosti. Koje bre VIP ličnosti? Milutin Radosavljević, Rakčev sin. Ko je tamo još bio? Ivan Marinković, bivši muž od Goce Trža. On je, šta, VIP ličnost? Ja ne znam. Da ne pričam ovamo Miljana Kulić i ovo, to katastrofa. Katastrofa, ja sam objavio snimak gde Miljana Kulić, ej, snimate kamera, usrala se u kupaćem kostimu i ušla je da se opere u bazen. Kamera snima njoj, curi ono nizno. I ti si po naslovnim stranama. Ali ne, nije ona kriva. Nije ona kriva, zato su krivi ovi idioti što to objavljuju. To je katastrofa, to je sramota. I država što je dozvolila. Tako je, to je sramota. Ja ne znam kako tog novinara koji nju stavi na naslovnu stranu nije sramota. Ali verovatno je i on. Isti tip osobe. Verovatno su to isti psihički profil. Ti staviš, bre, takvu osobu na naslovnu stranu. Pa nebitno, nek si stavio da je smejavaš. Ma ona treba da bude zabranjena, bre. Da se ne sme nigde njena slika da se pojavi, bre. Onda samo na ličnoj karti i to je to. Nigde. Nigde. Ali eto, ona je VIP ličnost. I sigurno kad je vide na ulici, slikaju se sa njom. Znaš, zaustave je može slikati. To je katastrofa, katastrofa. Ali dobro, danas svako može da bude poznat. Danas svako može da bude poznat. E sad, poznat i popularan, znaš, oni ne vide razliku. Znaš, poznat može da bude svaka budala. Evo, skini se go, idi u Knez Mihajlovu, ti si poznat. Znaš, e sad, da li si popularan ili nisi, to je nešto drugo. Ali njima je bitno da su poznati. To je najbitnije. Znaš. I ko se sve danas bavi pevanjem? Ko je danas sve pevač? Mislim, ono, Gastos je pevač. Kup, mislim, daj bre čoveče. Od kad su izmislili taj autotune,
Svako može da peva. Svako. 1.500 evra ti treba za aranžman, pesmu i ti si pevač. Eto. Taj autotune, sad ja ne znam, tu verovatno oni podese onaj, ili su to mikrofoni posebno, nemam pojma kako, ja ne slušam, to je meni katastrofa muzika, mislim muzika, to nije muzika uopšte, ovaj, izmene ti glas i ti sad eto tu recituješ i ti si kao pevač. Ali ja ne mogu da shvatim da današnja ova deca to slušaju, jer čekaj bre čoveče, pa moraš da shvatiš da ta osoba treba da ode posle uživo negde da peva. Kako će onda peva uživo? Pa za njih je Karleuša zna šta, estradni umetnik za ove koji se danas pojavljuju kao pevači. Ali dobro, to sve govori ovaj kako smo mi društvo.